Cilj eko konkursa regionalne deponije Pirot je podizanje ekološke svesti u okrugu, namenjen je predškolcima i učenicima osnovnih škola. Prvu kategoriju čine nam deca svih osnovnih škola, a to su deca od prvog do četvrtog razreda. Oni imaju zadatak da nam pošalju ekofotografije koje oslikavaju prirodu, čovekovo ophođenje prema prirodi, reciklažu. Mogu nam poslati najviše do tri fotografije. U drugoj kategoriji spadaju nam učenici takođe osnovnih škola, ali od petog do osmog razreda. Oni imaju zadatak da napišu literarni rad. Tema ove godine nam je podržimo prirodu, promenimo navike, sačuvajmo zdravlje. I treću kategoriju nam čine deca predškolskih ustanova. Oni imaju zadatak da naprave kreativni rad po izboru, po želji, neki predmet. Konkurs je otvoren do 28. maja. Radovi se šalju na mail konkursdeponija@gmail.com. U naslovu e-maila treba da naglase za koji konkurs konkurišu, znači ako je u pitanju literarni, da napišu za literarni konkurs u naslovu maila, ukoliko je to kreativni, samo da naglase za kreativni konkurs, naravno ime i prezime, škola, odeljenje, ukoliko rade sa mentorom, ime i prezime mentora. A kada govorimo o predškolcima, odnosno mentor treba da pošalje i neke fotografije dok su radili ovaj rad. Tako je. Potrebno je da nam dostave fotografije prilikom izrade tog predmeta koji su napravili kako bi mi videli ceo proces i realizaciju samog predmeta koji su odabrali. Počeli su već da nam stižu prijave, što mi je veoma drago. Konkurs traje do 28. maja, tako da svi koji žele mogu da se prijave i biće nam drago da opet biramo najbolje radove. Za autore najboljih radova u sve tri kategorije novčane nagrade, za prvo mesto 12.000, drugo 10.000 i treće 8.000 dinara. Rezultati konkursa biće objavljeni 4. juna na sajtu regionalne deponije i u medijima.